escola. Trava porasla. Primajna radi, odnosno Emirolj. Kad se vrate ljudi u školu, valjda će ovo da okose. Škola prazna, tužna. Evo ga vrtić. Ovo je šetnja u krugu dvojke. Evo ga prvomajski cvet. Da li to neki matori voze, prošlo se jedno kolo. Evo, ovo je sve u korovu, djeca više ne dolaze da igraju. Ajmo do Keja. Odavde do rampe, ona tamo, do 1. maja, ima 600 metara, znači ja do ovde mogu. Ja zovem tamburkina rampa. Eno ga još jedno vozilo. Još jedna vozila. Zeleni kej. Sređen. Ekološka zgrada je tu. Svetla još nisu upaljena. Ili su pobegli. Ako imaju alternativu. Pa da mogu i u selo ili u kuću i onda ovde. Sad je samo za u dvorište. Mislim sad. Eno tamo neko šete. Možda je taj iz ove zelene zgrade. Eno ga. Piše. Kazat ću vam na kraju koliko sam koraka prešao. Ako više od 600, onda ću vas se prijavim. Za kaznu. Evo ga ovaj čovjek šeta. Ovde sam šetao. Pre koliko tamo, negde krajem februara. Su sređivali, pogledajte. Zeleni kej. Eno tamo neko šeta. Ajmo nazad, hladno je. Evo bi moj komšija šeta. Samo što nije sneg pao. Komšija, šetamo! Ukočimo se skroz. Nemoj slučajno preko 300 metara. Ajde ovde. Ode moj komšija da šeta. Evo ga. Jataganci. Dobro. Prvi dan ubilo se za šetnju. Hoće vreme da ojača našu psihu.
Šta to miriše? Da ne kažem smrdi. Gar. Evo je škola. Sad ih ispituju preko laptopa i kompjutera. Ja ne znam zaista odakle. Ugljen monoksid, baš onako jak. Uklapa se u ovo zelenilo. A, evo ga. Nije to.